sad idemo na to. Pa nisi me karo tad. Da, karo sam te tad. Pa ne nisi me tad karo. I nisam imao baš neka strah da te karam. Pa nisi, veruj mi, malo si se pobrkao. Jesam, i vrlo dalje da ti ne pričam dalje. Ma, slobodno, bre, pričaj, smešan si svojim pričom. Znam, znam. Ti si smešan, dečko. Znam, zato sam te jeo. Ja tek sad vidim s kim sam... Zato sam te jeo, s kim god si bila sam te jeo. Da, ja sam inače poznata po tome da sam ono, baš jedan ološ gradski, da sam bila sa 650 frajera. Da nisi bila sa onim s kim si bila i sa mnom poznaš šta je bilo. Znaš ti samo šta kažeš o sebi. Pa kad te zvao taj neko koga pominješ i provlačiš više kroz ove reality, ustro si se pa nisi smeo da odeš. Pa živ si se ustro. Ne, nisam, nego su moja dva druga. Tada su me zamolili da ne idem. Ma ne, pa ja imam vidiš drugu informaciju. Ja sam teo, apsolutno, deteta mi mogu. Ja imam i znam šta si tu noći radio i sa kim si bio i mazu se medom i čokoladom. To nema nikakve veze. Ali ja ti kažem šta je bilo, a ti možeš da kažeš svoje, naravno. Da li si me jebao sa 15, 16? Baš kad si bila s tim mangupom isto. Ma kako da ne, vrlo si. Naravno, ali nemoj da ideš dalje. Nemoj da ideš dalje. Ja sa konja na magarca nikada ne bi prešla. To da ti bude jasno. Dobro, prešla si. Da, ne. A čekaj, dobro. A šta je tvoj prvi bio? Pusti bre mog prvog, čovjek ima bre unučat, bre jebote, pusti bre čoveka na miru. Ja sam sa mangupom bila, on je bio pravi mangup. Po svakom učastu. On je bio alfa i omega, šta znači biti mangup. Dobro, dobro. Nisam znao da tako se ponašaš sa ženom alfa i omega, što ti radio. Kako se ponašao, ti nemaš ni pojma. Ti si samo znao da je on bio sa ribama po gradu. Sećam se šta si mi pričala, ali neću sad to da pričam, baš zbog tih stvari što si mi pričala jednom mjesecima. Malo preteruješ jer taj čovjek nema veze sa mojim i tvojim životom. A ti se braniš time što sam ja bila sa nekim. Pa brani se u našem braku šta je bilo. Evo sad ćeš da završim, evo nećeš da završim. Hoću, evo saslušat ću. Ti se braniš tako što govoriš za nekoga koga si pljuvala. Ja njega nikad nisam. Da sam ja pričala da me varao i da mi je to bolelo. Kod mene si ga pljuvala najodvratnije moguće. I šta ti radio, kako se ponašao s tobom i šta sve. Da bi sada ti pričala da je to nešto najveće, a da sam ja neki kulturn. Neka prihvatam to tvoje. Ja prema meni, ovo ponašanje, moje mišljenje. Ovo ne rade normalni ljudi što radiš. Ne rade normalno kad mu žena posle 14 godina dođe ovde i cinkari ga za... Pa šta, mene pozvana sam da došla ovo. Ja nikoga ne cinkarim. Ti cinkariš od početka. Ti si mene ostavio bez ičega i naravno da sam došla. Ja nisam ostavio bez ičega. Imala si koliko si imala. 10.000 eura, evo ja ću da kažem. I imala si lokal. Od tih 10.000 eura su vraćene pare koje su vraćene. To si ti radila šta si ti radila sa ti. Po hiljade eura, kupljeni ti pokloni. Nešto gde si plus ti trebala da imaš. E, Zvezdane, ne možeš sa mnom. Pa šta ne možeš sa mnom? Ne možeš sa mnom. Imala si mesečno 1.000 eura dok ne dođem. Šta sam imala? Imala si još plus lokal i konsulting. Kako sam imala kada sam mogla da vratim dugove? Ne znam šta. A ti si sve ti to lepo skockao. A ti si to sve lepo skockao šta sam ja imala. Pa si u svojoj glavi to doveo u red. Ne, nisam ja bolesna. Ja sam samo vrlo realna i otvorene su mi oči. A gledam nekoga s kim sam bila 13 godina i boli me kurac za njega. Ti ne možeš da budeš realna, jel te? Ne, ja sam sad vrlo realna i ti ne možeš sa mnom više sekundu jednu, ali ništa. Pa zašto nema u tom ništa što pričaš samo, konstantno pričaš? Naravno, zato što imam Bogu hvala da sam doživjela dan da mogu da pričam šta hoću. Ne, nego ti konstantno pričaš. Ja mogu da pričam šta pričaš. Da mi je paljač bilo. Ti konstantno pričaš, nije uopšte poenta, ti kao mene zajebeš, ti pričaš. Ne, ti dolaziš, ti si mene ovdje isprovocirao i likovao si mi da moja deca meni ne šalju poklone. Ti od deset do mene, do tvojeg ponašanja. Ne, ja nisam prvi, jesi mi je rekla. Ti si došao ovdje i rekao sada, ako slučajno su čula deca, pa ako dobiješ, ti si mi još i dobro delo učinje. Možeš slobodno. Pa nije, poenta je da ja kažem, ti kažeš. Zato što ja sam slušao moj mozak, a ne tvoj. Ma ti nemoj da slušaš mene. Ti si toliko glupa da ti ne možeš jednu normalnu. Ja sam vrlo inteligentna. Ti nisi ni blizu toga. A ti si me pravio u glupu. Ma nisi istipovala se. Veruj mi, ti si me pravio. Nisam se ni malo istipovala. A ti paralelno pričaš. I pričat ću dok li ja god hoću. Ali to nije. Pa želim, eto mogu. Ne, ne, baš namjerno neću da stanem jer si mi to ti rekao. Eto, ne uvažavam to više. Ma koga vole kurac, šta ti uvažavaš više? A dobro da se skloni, nemoj da se da me daviš više. Ma ne, ja tu ošte ne dajem. Ajde, doviđenje sam mi rekao, ako mi nešto bude stigno, pošto sam jadica i klošarka bez gaća, bez svega. Da je do mene više nego do tebe. E, hvala ti, ako mi nešto stigne, to je samo zbog tebe, Zvezdane. Ne, nije zbog mene. Isključivo zato što si ti to rekao i dao apel moje deci i prijateljima da mi nešto pošalju. Da ti pomognem da ti se čerka, kako se zove,
zato što si to uradila, što si uradila. Hvala ti puno. Jer si bezuslovno lagala nekoga koga bezuslovno voliš. Jeste, to je moja stvar i priznala. Poznata mi je ta priča. Poznata mi je ta priča. To si isto sa mnom radila. Da, tebe sam inače u životu baš puno lagala. To si isto sa mnom radila. Da, vrlo sam poznata kako sam te lagala. Apsolutno ista, ali dobro nema veze. Pošto ni hvala ne znaš da kažeš. Tebi hvala nemam zašto da kažeš. Rekla si pre dva dana. Rekla sam za to kad sam mislila. A nisi se izvinila? I mislim i dalje. A što se nisi izvinila? A moram i da se izvinim. Ne, ja sam pitao. Znači hvala nije dovoljno, ali moralo je izvini. Što ne kažeš i izvini kad jesu tako? Zato što mi se nije reklo tako, eto. A što? A si očekivao izvini? Ne, ja sam te pitao. Pa neću da ti kažem izvini. Što? Pa tako nemam potrebu da ti kažem. Ma vidi, predobro sam. Ti si predobro. Ja sam predobro. To nemaš meni da pričaš, ja ti se kunem. Na sve u Boga ti se kunem, da sam predobro, ali predobro, zato što ti ćeš da mi veruješ, jer ti vidiš da sam ja dobro i da ja počinjem da konačno budem dobro. A zato pa te ja sad kao provadio sam pa hoću da te spustim. Ne, mislim da ću to mi spustiš, to ne mislim, samo ti vrlo dobro znaš kako ja sad s tobom pričam. Ti? Da. A meni je smešno da kažem se kako ti pričaš. Pa kako pričam? Kao da si na... Kao da sam luda šizofrenička. Kao da si se nagutala lekova i da ti nije dobro. Ja lek nisam popila danas. Pa vidim da ti treba. Znači da je nešto... Mislim na antidepresiv. Pa nešto ti treba. Dobro, gađaj ti samo mene. Šta gađam, bre, čoveče? Pa jel piješ to ili ne piješ? Piješ, pijem i ja, šta je to problem? Evo izvoli priče, ti si to rekao narodu da ja pijem lekovi, da sam luda na papiru, pa je tvoja devika iskoristila da sam ja šizofreničarka na papiru. I posle ja iznosim stvari. A što se ljutiš sada? Ja sve što sam iznala, iznala sam 3,5 stvari koje su bile u našem braku. Pa napala si mene da sam ti rekao da si u pljački, pa šta je bilo posle? Isto si me napala, pa nije bilo da ima ono. Ja i dalje mislim da ti to nisi rekao i hvala ti na tome. Ne, nego to je tvoje, kao što i ovo sad kaže. Ali ja se nadam da ti po ovoj kući nisi išao, pošto si me nešto u kontekstu si još rekao, sad ću ja da pričam za saučestništvo, to si nešto rekao, ja se iskreno nadam. Na što si za saučestništvo? Pa, meni si tu bio jednom, dva, tri puta rekao, sad ću da ti ja pričam, sad ću ja ovo, sad ću ja ono, ali okej, eto, tako tvoj mozak radi. Iznala pet stvari, evo da se vam broji. Iznala si pet laži i pet prezačega i pričaš non stop. Dobro, eto, pet laži sam iznala i dosadan si, stvarno mi se ne slušaš, pije mi se kao. Znam, ali pričaš non stop. Znam, ali gle, ja uzem kafu i prospam ti i to je reality. Ja ne mogu, ne moram uopšte da... Okej, pa i ti si u reality-u se za vozu, druže. Ja se nisam za vozu, ne možeš ti... Ti si već potpisao 16. sezon. Pa do, i imat ću sve i bit ću normalno to da idem u zatvore. Tako, kad nisi imao ništa, kad nisi imao ništa, onda si kenjao plan. Idemo u zatvor. Moja želja to. Nije ti želja da ja ostavim, kažeš bravo, i trebaš da uđeš i u 7 i 8 i da zaradiš pare normalno i da živiš normalno. A šta je tvoja želja za mene? Maki, to nismo mi, moja Kevi. Maki, nismo to mi. Ja to nekom rekla. Šta ne si to rekla? Šta Maki, to nismo mi, bro? Čemu ti pričaš, bro? Pa dobro, sad šta Maki, to mi podsjeti me samo. Nema, znam, zašto bi te podsjetio kad ti toliko inteligentna? Pa zato što mi za Slavicu je jako bitno da me podsjeti. Ako mi ti kažeš da ne pominjem, ja ću to ispoštovati. Drugi papir, kad sam ti donao, da si skočila i rekla, Maki, to nismo mi. Znaš ti da ja ne znam šta je bilo na tom papiru? Ali si znala da skočiš i kažeš, Maki, nismo to mi. A kome sam rekla Maki? A kome si rekla Maki? Možda sam ne razumao, prepričaj mi šta sam uraš. Šta je pisalo na tom papiru drugom? Ma ne. Šta je pisalo? Ja ne znam šta je pisalo. Zanima me šta je pisalo. Rekla si za Slavicu Maki. Da te ona zove Maki. Nismo to mi. Da, to kao što si rekla ono večer, to ne bi kako se zove sigurno ona to uradila, zato što je ti poznaješ nevezano koliko ti pljuješ i govoriš. A si ti razumio šta sam ja htjela da kažem to večer, pošto jako prevrćeš priču. Ja prevrćem priču. Jesi ti to večer razumio šta sam ja htjela da kažem za Slavku? Ti si ovako rekla, evo sačekaj sekund. Pošto mi je to najbitnije sad trenutno. Ne, vidi. Da je bilo, ali ugasilo mi se. Ti si rekla mnogo bitnu stvar, a to što ti misliš da ja ne kapiram, to je samo govori o tvom nivou i tvom IQ. A to znam ja da ona ne bi nikad pohvalila nju. To što si sad htjela kažeš. Pohvalila, ne. I to je to, zato što ja tebe znam šta si. Ne. I da kaže čerka, ne moraš gluperdo, jer ja znam, ja ceo život sam s gluperdom. Ti si teška gluperda.
ti si teška gluper da i znaš sama. Kao evo sad što sam te demantovao i demantovao. Da, za čerku, naravno. Da to Slavica ne bi... Ne, nema šta. Jel se to tela kaže? A jesi to tela kaže? Nećeš to zmeniti. Naravno, nećeš jer to je. Ti si teška gluper. Ti moguće da ovo radiš. I vidi. Imaš ti savjest. Ne, ne, sa tobom savjest jesi ti. Ti imaš savjest. Jel ti zlo meni misliš? Ja više tebi... Ja ti mislim zlo. A šta ti meni misliš? Ja mislim samo da prođe... Da se odbraniš. Da prođe ovo i da te ne vidim nikad više u životu. Dobro, nećeš me vidjeti. Evo, samo na to mislim. Pa nam da te neću vidjeti, mislim. Budalaština. Naravno. To je smešno. A to veće si rekla da... Ne bi vrlo ona nikad lepo stala. Pojasnila. Nikad ne bi ona stala. Ne stala. I da je napisala. I daj Bože da je napisala. Nemoj da sad ona tako, daj čerka. Bože. Nemoj, nemoj. Ona ne za bi čerku u tom. Ona nije, to je nebitno. Pita, pa meni je to, ja zato sam i rekla. Ne, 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 nebitno je, bitno je kako se zove, da je uopšte to urađeno i da ona, kako se to zove... To si ti donao zaključak. Ne, nisam donao, to su svi doneli zaključak i normalni ljudi, a ti si nenormalna. Mene ako pitaš tvom... na istom papiru Moka i Slavica. Da. Nisu bili kad si bio u zatvoru, naravno. Ni prvi put, ni drugi put. Naravno. Nisu bili zamisli kada si umirao. Zamisli šta se desilo onda. E, znam da ćeš, okej. Okay. Zamisli okay. Kako su oni gledali. Zamisli... A kako gledaju moji na to? Ko? Moja porodica. A što si koja ušla? Je bila uz tebe. Što si ušla onda? A to ti je pitanje. A što ti što A si to ušla? Ti je pitanje. Naravno, što si ušla da napraviš i njima? Kako ti nije sramota od moje majke, od moje porodice? Nije mi nikoga sramota. To jer ti si ušla ovde da sereš po meni i da napraviš sve ovo gde ta ista Slavica koja tebe voli kao čerku i moguće da je čak i to napisala, da je potvrdila sa tim. Zato što vidi, kao što bi ti kad bi videla svoje dete, da neko to radi njemu, da li bi ti prišla ili bi ili ti, pošto si isto apsolutno luda što se tiče to ja majka, luda. Deca. Aha, da, yes. ne, da tako to sam da re, čuvaš. Kada sam, da to, da to kada čuvaš bijem tako. Decu, bre, to, ja sam to povukao, kao što opet si ti rekla si da sam... Opet mi juče. Ja sam rekao da biješ decu. Ne, rekao si mi da sam decu gladno ostavljala. Ne, rekao sam ti sad rekao si ih ostavila. Rekao si mi da si decu gladno. Sada da si ih ostavila, jer si potrošila sve pare. A to ne, deca nemaju oca i babu i tetku i ne znam koga. A što bi oni to imali? Što bi to, što kad kažeš da živi kod tebe? Rekla si za njega. Naravno, što ti rekla si za njega da živi kod tebe? Naravno da živi. Pa ti misliš da je moje dete ostalo gladno, ja došla ovdje, ostalo gladno dete. Pa ja ti kažeš mi nemamo mi ništa, nema ništa. Pričaš priču kako se zove kako. Pa si bio gladan kad si bio sa mnom. Pa ja ti pričam što ti pričam. Ma jesi ti bio gladan kad si bio sa mnom bez banke? Si bio gladan? Da sam bio bez banke. Nekada si bio gladan. Pa si bila gladna nekada. Da si se ti pitao, mnogo puta bi bila gladna. Ako tražiš odgovor. Evo, to su tvoje laži. Ti govorim samo istinu. I užasi. To je ono što ti ne možeš da čuješ. Ne, nije. To je ono što te... Jesi bio nekad gladan? To je zato što te mrze ljudi. Jesi bio gladan kad si bio sa mnom? Zato te mrze ljudi. Da, zato te mrze ljudi. Ne, ljudi će da, kada budu odavde izašli. Da, će šta? Će i tekako da shvate šta si ti ovde pričao, radio i šta je istina i šta nije istina. O kome sam pričao? O tebi?